Ko je to? Rahimović, sedi Šema, poljski servis. Koliko dugo vozite motor? Motor? Ma ne vodimo ja kola, vozi dugo. Kako je ovo? Bilo koje vati u ruku. Važno da imate to važite. Važno. Ko je to? Tine Tarne. Dobro, a na ruci šta pišete? A šta pišete? Šta piše? Ljubinka, to moja žena bilo piše. Žena, koliko ste imali švalerke? Pa bio smo u braku s njom. O, švalerka 158. Dobro, još jedno pitanje samo. Koliko čekate godina da živite? Mislim na koje siste ima. Koda budiš mleko. Koliko godina... Ajde. Da spitam koliko godina čekate da živite? Ko? Ja da čekam da živim 98 i... To! Nemam, nemam. Evo sledeći put dođite u ponedeljak, ovo isto vreme ja vam donosim cigare. Da, ti ćemo. Ajmo neko cigare. Ne. Evo, kola za vas. Jel imate nekog da pozdravite, nekom neku poruku? Imam da pozdravim ćerku Hum i ćerku Brit. Gdje si Belka? Znači, kako pozdravite čerku? Čerku u Hum. U Hum. O, tako je ona. U Hum živi. Aha. Gde? U selo Hum. A, to je dobro. Znam. I čerku u Biljeg. U Biljeg? I brata Sašu, moga i nikog. Dobro. Da se pozdravimo, čekajte se pozdravimo. Bravo, mat. Vidimo se, prijatno. I kaj ste za koga navijete? Nemam. Za koga navijete? Za crvenu zvezdu, za Ksigani. To!